mnoga ženska srca uživala su prethodnog vikenda u muzičko-vizualnom spektaklu, slušajući jednu od naših najvećih zvezda. Poznate ličnosti odlično su se provodile na jednoj tematskoj zabavi, a jedan mladi gospodin otkrio nam je kako je osmislio najluđi doček nove godine. Počinjemo! A to što je on došao na moj koncert, to je nešto što definitivno niko nije navikao kad je on u pitanju, zato je to toliko i pričano na tu temu. Ja bih svakako došla. Da, evo nas u pozorištu Boško Buha. Upravo kreće moja prva predstava. Imamo razloga da slavimo s obzirom da smo vrlo uspešno završili našu poslovnu godinu. U današnje vreme mislim da sve ono što smo radili na kompu smo sa savremenom tehnologijom krenuli da primenjujemo na telefonu. Tako da ako tako gledano, ja koristim stalno. Verovatno mnogo manje od prosečnog Srbina. Zdravko Čolić iznova je potvrdio status legendarne muzičke zvezde, budući da je beogradskoj publici priredio nezaboravan koncert koji je trajao više od 3 sata. Kakvu atmosferu je Čola tom prilikom napravio, ali koje poznate ličnosti su uživale u njegovim najvećim hitovima, saznaćete ako ostanete sa nama u narednim minutima. Uoči samog početka koncerta Zdravka Čolića u Combank Areni poznate ličnosti pristizale su na VIP ulaz, te smo iskoristili priliku da ih ispitamo kakva su im očekivanja od muzičke legende. Zdravko je jedna posebna ličnost kod nas. Ja mislim da niko takav, ni slično, ni blizu ne postoji. Pa očekujem lep provod, lep repertoar, volim većinu Čolinih pesama, ako ne i sve. Ovo je prvi put da imam priliku da slušam Zdravka Čolića. Kumovi su mi to omogućili večeras, uživat ćemo, sigurno će biti spektakl. Moja kuma i ja smo došle i to je naša tradicija. Od naše 11. godine mi smo sve koncerte beogradske prošle. Sve Čim je kročio na spektakularnu binu, Zdravko je publiku podigao na noge njegovim najvećim hitovima, a poznati su nam otkrili koje su im i omiljeni. Ja znam koje će za mene. Evo. Glavo luda. Evo. Dobro, Žika voli vesele pesme, tako da šaljiv je po prirodi, znaš ga. Tvoje oči. Možda za mene Stanica Podlugovi, na primer, ali to je jedna od mnogih, najiskreniji. I večeras kad sam pošla, setila sam se, sinoć nisi bila tu, to mi je onako, bila april u Beogradu. Povešu te putem svojim, da poljubce s tobom brojim, da te vatre svoga srca da. Ako ti nećeš mi, ako ti ne želiš to, i dalje budući da Zdravkov muzički put naše poznate dame prate od rane mladosti, pitali smo ih da li su ga vremenom različito doživljavale. Toliko godina biti u centru pažnje, a ostati tako jedan sjajan čovek na prvom mestu, to je ono što je po meni to što trebamo izdvajati i o čemu uopšte trebamo pričati. Nije mi se menjao, čak ne mogu ni da govorim o tome da sam njega posmatrala da li sazrevao, svi smo mi sazrevali, to je logično. Ali ostala je ta ista emocija, ostao je taj nepromenjen veličanstven glas. Kako je to mjesta što se čuje zvuk? Može se reći da je nedavni koncert Dragane Mirković među retkim javnim dešavanjima koje je Zdravko posetio, te nas je zanimalo da li svojim dolaskom pevačica uzvraća poštovanje
popularnom Čoli. A to što je on došao na moj koncert, to je nešto što definitivno niko nije navikao kad je on u pitanju, zato je to toliko i pričano na tu temu, jer poznato je da Čola prosto nigde ne ide. Taj je tip, ne zato što ne želi, nego je prosto takav tip. Ja bih svakako došla, znači, jer ovo je moje lično zadovoljstvo, to nije nikakvo uzvraćanje, niti pokazivanje nekog uzajemnog poštovanja. Publika je više od 3 sata uživala u Zdravkovim ljubavnim pesmama, koje će zauvek ostati urezane kao himne mnogih srca. A ovaj koncert će se sigurno pamtiti kao jedan od najboljih u areni. Na proslavi koju su povodom novogodišnjih praznika priredile kompanija Comtrade i portal Telegraf, prisustvovale su mnoge dame i sveta šou biznisa. A kako su se tom prilikom provodile i šta su nam sve otkrile, saznaćete u minutima koji slede. Kompanija Comtrade i portal Telegraf priredili su novogodišnju žurku za sve poslovne saradnike i prijatelje kako bi proslavili odlične rezultate i nazdravili za dalje uspehe. Imamo razloga da slavimo s obzirom da smo vrlo uspešno završili našu poslovnu godinu, od čega nam je čak 80% poslova koje smo ostvarili izvoza inostrano tržište. Od kad smo u braku sa Comtrade-om, a od početka smo u braku, tradicionalna je i nadam se da će biti makar još jedno 70-a godina tradicionalna. Mogu da prođem, zar ne? I takva sviđam ti se. U gužvi smo spazili i Natašu Bekvalac, te smo je zapitali otkud ona na ovoj tematskoj proslavi. Pa, sam prijatelj, poznanik sa vlasnikom jednog i drugog. Došla sam da se zajedno družimo i da podržim jedno i drugo. Ovde smo da bi nam bilo komodo, da bi se bilo slobodo. Još neke poznate dame sreli smo na istom mestu, te smo im postavili stručno pitanje koliko su upućene u savremene IT tehnologije. U današnje vreme mislim da sve ono što smo radili na kompu smo sa savremenom tehnologijom krenuli da primenjujemo na telefonu. Tako da ako tako gledano, ja koristim stalno. Verovatno mnogo manje od prosečnog Srbina. Čini se da je Milica i tekako aktivna na popularnim društvenim mrežama, a po svemu sudeći, bit će još ažurnija. Na Facebooku jako i to je jedan jedini profil koji imam tamo i zbog toga sam jako. Imam Viber i WhatsApp, ali morat ću da napravim Instagram i sve ove ostale mreže, jer mi toliko prave problem lažni profili da prosto je nemoguće odoleti, ne napraviti. Najgora, sad sam ti ja, najgora. Dame su nam poverile i kakva im je saradnja sa novinarima portala Telegraf. Jako dobra, zaista. Ajde, mogu da kažem da nikada nismo imali problem, da su vrlo profesionalni, jako dosledni i to je ono što je meni u poslu dovoljno da budem sa nekim dobar saradnik. Mislim da su prema meni bili jako korektni. Iz prve ruke smo saznali i koje su to najčitanije rubrike ovog portala. Prilično se čita u poslednje vreme, čitaju neki tekstovi za koje je do skora bilo neverovatno da će se čitati, a to su oni know-how tekstovi kako preživeti, kako se izlečiti, kako pomoći nekome, kako se školovati. Čitam politiku, čitam društvo, čitam zabavu, jednostavno čitam sve. I Veselin Jevrosimović i Aleksandar Jovanović poverili su nam šta možemo očekivati od Comtrade-a i Telegrafa u narednom periodu. Ono što zanima domaću javnost, to je Teslin mobilni telefon i Teslini televizori koji treba da se pojave
na tržištu, to je Tesla TV, treba se pojavi za nekih 7 dana, a Tesla mobilni telefon treba da se pojavi za 2 meseca na tržištu. Ima jedno 5 novih projekata za sledeću godinu, počev od web televizije koja će kod nas biti na Telegrafu, počev od portala koji će se baviti samo kuvanjem, na kome će poznati samo kuvati. Želimo im još puno podonosnih projekata, ali i ovakvi žurki kojima zadaju zadatak konkurenciji. Saša Kapur je već uveliko osmislio novogodišnja iznenađenja za Nikolinu i Nikolaja, te će se najverovatnije u najluđoj noći okušati u ulozi Deda Mraza. Kakve ideje će pevač tom prilikom sprovesti u delo, saznaćete u narednom prilogu. Ko ne poznaje malo bolje Sašu Kapora, poverovao bi mu na reč da se kulturno uzdiše u jednom prestoričkom pozorištu. Da, evo nas u pozorištu Boško Buha. Upravo kreće moja prva predstava. Opet si na stolu, opa, supa, sto na sat mi srce lupa. Kreativan kao i uvek, samoproklamovani glumac nam je otkrio naziv debitantske predstave, a uveliko je i osmislio i nastavke iste. Mokra krpa na dnu mora. To je prvi deo predstave. Drugi deo predstave je Devojka konja za ruku vodila. A treći deo predstave je sve ukupno kako je to lepo ljubiti teča tvoja. Što te voli sad, red je da se zahvališ. Nakon snimanja playbacka na Grand Paradi, mladi pevač je došao sebi, te smo porazgovarali s njim na temu nedavno završenog Grand Festivala. Svako ono ko kaže da se ne nada nekom dobrom plasmanu kad učestvuje u festivalu, mislim da laže. Lažete. Ja jesam bio u prvih pet, ali kad se okrene televizor. Porodicu Kapor već uveliko obuzima novogodišnja euforija, tokom koja će Saša imati priliku da potvrdi svoj glumački talenat. Već sam sad kupio odelo od Deda Mraza i to treba da glumim. Treba da kupujemo i jelku i da kitimo. Ipak, postoji mogućnost i da odustane od kupovine jelke, iz vrlo jasnog razloga. Razmišljamo da li da kupimo jelku da kitimo, zašto Nikolaj je sad u tom nekom dobu kad sve hoće da dohvati, da uzme, da onako prostudira. Zapitali smo se kakav će to biti Deda Mraz bez velike brade, budući da ju je Saša nedavno počišao. Da, ja sam bio onako baš zabradio i meni se to sviđalo, ali dobro, ne mora znači da neću opet pustiti. Pevač nam je ispričao i čime se maleni Nikolaj zabavlja ovih dana. Najnovije otkriće počeo da jede papir u poslednje vreme i to ozbiljno mu se sviđa ukus. Zbogovi bruje, puče moja bruka, razdobijanstvo ima murluka, oči plave. Kada se sabere i oduzme, godina na izmaku bila je i više nego dobra za Sašu. Porodica koja je najbitnija od svega, onda na poslovnom planu imao sam duetsku pesmu sa Sandrom Afrikom koja je prošla fenomenalno i koja je baš obeležila nekako ovo leto i za nas. Na kraju intervjua, kada se zaputio u toalet, Saša je uočio jednu zanimljivu pojavu. Ovo je tako lepo napisano, evo, ljubite teča koji godas. Nestalo boje u štampaču, dragi gledalci. Pravi majstor uvek nađe opravdanje za sve radnje. Svim snagama se trudimo da vas svakim danom izveštavamo o najzanimljivijim dešavanjima u prestonici, u kojima su poznate ličnosti, glavni akteri. Ako želite da budete u toku, pratite nas i sutra. A do tada vam šaljem grandiozni pozdrav!